Ай, ради, ай, уйди, ой. О, тут. Да. Эй, срать, это один из твоих скин. Мы не твои скины стали ако добр, брате. Много добр, да. Мне се пали монитор. Kad igram s pampom, borac, mrzim pamp, 3S. Ne, ljudi, slušajte, ovaj novi čar šazdan je dobar, ali, brate, ovo je epic i zlatni pamp se rani živo, daju 20. Bukvalno, ja bi sad tebe ubio, sad te dao 3S. Jepa. Bukva! Bildaj, Kralimire, bildaj. Kako pobediti game protiv Maleka? Kunem ti se, kunem ti se da sam prošao sebi to stepeno. Neko mi je live. A monitor mi još nije upadan. Što je skonda, moram upadan gledaj. Evo ga. Može, može. Pate no. Pa bio ti na 60 HP. A piki da daj 20. Piki da je 75. Zidu građevina, a piki da je 75. Čekaj, ga opadim si bugu. A kako sporo. Osam damage-a. Zero. Kada ti pokušavaš, majke? To su moje fore. Ne, bro, zvakom učim biti standardere. Rekao i ovo ne tiče jednog dana, a svoj pjesni si je. Haha, hoćeš, hoćeš. Hoću, bro, to je njegov 50 sezon ovaj partner, to svoji će biti. Ja, ovo mi je nekon, gledaj. Kako ovo? Kome? Kako si ti? Ne, ti si. Nema kosone. Ne, ti si se ubao nekom teškom igram.
dobro je. A i bežiš možda. Ne, sluče su sebe, ja sam bolim. Sto maca imam. Žiži, mada ti imam. Bez maca. Ne! Ma nu, nemoj da buildujem. Kako pobediti protiv ovom? A daj, vrata, nemoj da buildujem ono. Ljudi, hoćete, ja i ovom posle ovog livestreama snimim jedan video. Duo, cat. Znaš sam danas vidio 3 squad game-a za redom, brate. Znaš? One daline prošao kroz zid, neće mi bilo da kunem ti se. Ja sam pritiskao Kurug i R2, nije telo da mi bilo da. Kurug. Kurug i R2. Ej, ti si bilo da. Pa ti si bilo da usam na kolica. Gledao sam te live-ove. Gledaj kako je niti slano će. Radiš ovo. Uštrinkaš ovako. Učio mene. I veto slončić man moj. Viš što je onda bilo? A on neće mi bilo, gledaj. Rekao je da sam bog igra. Ne, mislim free kill. I onda uzis lepo i ovo radiš. Nisu još onda ne stik skače. Onda daješ aplauze. Igrim. Ma da nisu još onda neće ti skakati. Lajki treba brbo ljudi. Hvala prođe. Ima je to slavno da je profesionalni box fighter. Tako da mene hoće hoći da je box fight. 20. Ne rekao uvek ovo radi. Ne rekom da je otklankam i da je klokam. Četiri, devet, dva kapela sam jedan. Kada ti kažu koliko si mi dao glavu? Koji je gift od skina, ali kada se ćeš raidati? Raidat ćete brz, mislim da sam subscribera digone, nisu. Dušu ne gift od skina, ali... A ko je pitao? Nikola. E, Nikola, aha, ko je Nikola? Brat od Loki. Aha. Nisam mogla da vidim jedan zadnji klip, buraz, to je smejanje. Ja sam Nikola. Vidi, neće mi gledati, vidi što pametno je Nikola. Pozdrav je Aleka, pozdrav se Nikola. Hvala, njubo, hvala. Napiši u tatu pa će... Buraz, zadnji Nikola iz klip. Najveća cringera koji su mi kredili na majke. Kježe, i pozdrav svi ljudi, dobro što imamo. Kao što vidite danas, sve igramo njenu. Zadnji put kad sam streamovao... A, uuuu! Kažu... Buildings!
ovo radim? Ja lupim, mrzim ovaj igrač. Gdje mi je zaživ iz prve, Boraze, moguće to? Moguće mi svi kradu uzeti iz prve, bro. Na L kontrolama, druže, nećeš nikom nikad uzeti kontrolama. Šta na L? To je rekao random i glavna. Na L kontrola ne možeš nikad uzeti. Ne, ali Boraze, imam najgore moguće uzeti. Meni je 70 ping u normalnom gejmu, znaš? Varim, jadite i na desnu stralicu, brata. Ne, na L stralicu. Burak, ja editam kvant. Ima nešto novo u kvartu, pa došla su kola koje su jako OK. Došla su kola, znači Ferrari daje 209 damage. Dobar, te Ferrari će van šotno. Kada udariš nekako su Ferrari, gdje su? Ono, obično kola daju nešto, 75 za damage. To znam. Ja, htio sam da ti uradim exact down, pati. Ma. To sam učio da radim. A ti pokažem da je zato. Mini, da budeš zdrav, dečko. Jo, koliko sam ja traj kvarim. Brate, ja i prođem da ako uzmemo sada radimo, čavim samo kolo, mi ćemo vinati. Ok, relax, bro. Ajoj, Boraz, ja sam da je smat. Relax, bro, i onda dođe i spreme ko mamut. Gdje si ti? Dobar. A, gdje je smat, smo posto. Shit up, bro. Idem, rokaj. Aj, pozdrav. Šta, otišao Nikola, a? Otišao Slavu, da, brate, mrzim da je. Čega se pozlati bero Slavu, no... Ko je njegovo? Ej, pa bio sam AFK, što je skakal? No, bio sam AFK, što nas je izbjelda. Ne, stvarno. A sad nemam healova zbog tebe. Relax, bro, please. Imali ću pili bilo. Sad ćemo dođem na drugu stranu. Ej, ima sis, sine. A ti imaš killova, ja imam. Možda imaš jedan minion. Od same skape imam. Kako ti mogu mene tako? Dobar, imam 100 kill, ti mogu to vidim. Imam pamet. Sam ti vejsta maca, ja. Koja pička stane. Samo čekam da me Iguana dovede, ne, bit će mi 40 ljudi na live, znaš? A što to? Vjerovatno će ljudi da igramo ja, prođem jer Dušan Iguana. Ne, Dušan ne može. Iguana. Ako Dušan ne može igrati, onda ćemo ja te Iguana trio, može? Ne, brate, ne snimam, nije šempion. Pa dobro, ono. Ali pitat ću im gorno da invajta nekog više izbora. Naprimer Galo ili Lauro. I mene pozovi na kontola. Na kontola? I ja, 800 zajedno. Brz, vapiran. Uvijek ti da vapiran, ono, igram streamove. 30 kampo. Znači, šta se žališ 30 kampo da u glavu? A da, preko sam kažu, ja. Napisao je Dusman, nisi gledao grupu, ova. Ne, brate, zato što nemam telefon više. Onda nas još uhodoka smara. Ja pišem kako su klipovi cringe.
I on kaže, ja ne bi tako nastaviš. A nam, nam, ne. Ja mu kažem, dobro, ako ti tako nastaviš, ne zove ti ništa sada. E, hoće da ja uđem u grupu preko mog, od mog tata telefona. Pa uđi. Možem komunikaciju. Kaže, Luka, ovo je moj najbolji drug iz Australije. Kaže, nemojte, znajte se zato što on mi, odnosno nam je on najbolji drug. Kaže, zato što nam je on najbolji drugar. To je rekao kao da je svima najbolji drugar. Luka, meni naj... Luka je, kaže da mi je najbolji drugar, ali kad hoće da mu nešto biti. Ja bi njemu pisao danas. E, mu. Kako gdje smaš? Kako ti imaš ušak mat? 30! 150 damage-a, brat. Nije, Buraza, nije fora, ja tebi dam 30. Pogled na live-u, 30. A tvoj pumpkin push na njegu. Ali bukvalno. On je ljudi kupio, on je ljudi kupio pumpkin na njegu. Daj, Buraz, zašto neću se postavi jebeno ovo? Koji kurac više s ovom igricom jebeno? Koji kurac je više s ovom igricom? Moraju malo da se rede jebeno. Ono, upitiš ga cijelo vreme. Brzo se knjigo, vidim se na live. Brate, ne pritiskam, kunem ti se u cijelu moju porodicu, pritiskam, neće, brate. Ripuna. Moraju malo da fiksaju to, jebeno. Ripuna. Kad rekao? Ripuna. Tebe nervira tvoja sestra. Mhm, vidite kako. Makar... Ne, what the fuck, bro? Ja kovn, brate. Ovako ti igraju pro playeri. Uz lukam pa su kovn. Što su pro playeri? Pro playeri su ti ko... Da, lobu rašao i dobiju pojene, a ne ko weekend. Da, da, sigurno. U 50 ljudi moving zone ti uzmiš rašao. Pa zato što mi dosadno i uvek klepam, uvek ko sam biti klepam. A ne, a brate, a to je bilo! A fiksi to! A to je bilo! A fiksi to ovaj bug, Buraz kroz stepenicu, on prošao, gledaj na live-u. Gledaj na live-u. Da, znam. To u 10. sezoni nije bilo, a sad... Možda se pretvorio potpuno. Ja ne znam zašto igram ovo, zašto ne odem na GTA online, druže? Boli mi uzi sve. Ide ili na roleplay odem. Ne, GTA ne dosim. Ono, sutradan, izbrisao sam Fortnite, igram GTA online. Jo, ti se nam dokira, otvorite. I uzav sam te high ground. Vidi, koliko si me ti zatvarao. Ne. Kako? Panik pisam, brzo. One HP, naš. Na 1 HP sam ostalo 100 shield, zato što sam pao. O, super. Ja ti dao 130, ono ništa, lik. Pa nima sam sve pišao. Ne, ovo igrice... Naš, onako ja kliknem krug, ono mi puca s AR-om. Znaš, onako, malo nije sva stvar. Kako ste bio ovo mapu, mogu dobro? A ne, djelaj mi se! A ne mogu, brate, sad ja ne gledam u tebe. Pa
nek su skloni od mene! Pa nek su skloni! Pa pomeri se, smetaš mi! Šta koliko dugo igra? Igra 5 minuta! Alek, sad si me ubio zato što ja sam gledan šta mi Laza radi na kompjuteru, menja mi neke stranice, nešto. Više da. Igraš 5 minuta, koliko je live počeo tačno. Onda ti si upario live tačno kad si ušao u potom. Jo, neće mi jedita pa neće. Dao sam ti 32, 32, 42. Aj stavi arape, back the hub i stavi arape. Ne, to mi lambo mogu. Ne mogu ja da igram ovo. Ne, neće mi pucat, sačekaj. Ajde da mi ne pucam. Ovo i dalje lobiju, uvijek. Ja hodam i meni neće da hoda, pogledaj ovo. Ja hodam i meni neće da hoda. Ja hodam i meni stoji, bro. Znam, to se meni, znaš zbog čega, to kad ti se pregreje PlayStation. I onda neće dobro da radim. Pa sam ga pada 10 minuta. Ja isto, ali to će mi se negdje desiti. Za 15 minuta će to meni da se desilo isto. Ja ću da stavim arape po stole rande. Meni ovo stvarno ne igra. Vidi, padam. Dokle je ovo naštio? Ovo nopsko. Pamim se tu sto? Bilo je što? Kupi čuti tata. Moj god koji headshot. Kako koji je. Back habaj. Lupo mi zada prezatak što brata jednom razbiju zidu. Pa dobro, ali meni je glupo ovdje. Pa šta dobro? Pa den se neki bolje možda, ajde ovo. Mhm, pa to bi den su sada kad imao, da su na trašnjom akauntu. Viš, Nikola ti obriso ne imao. Nikola ti obriso ne imao. Da mu nisam dalo, sad bi imao sad svoj akaunt. Dobro, nije namjerno obresa, nije namjerno 100%. Ovdje nema ganova. Ja imam ganova. Ja nema ovdje ko mene ganova. Ja bedam vod. Ima samo campfire, nema više ništa.
da, ja ovdje imam pola ganova. Ima pump, eto. Ima pump, ima ovo. Ima ovo. Ima i kreštore. Ne, ne. Šta ti radiš? Šta ti radiš u fajtovima? Box fajtiš. Klipajte, klipajte. Dobro, već mogu izgledati ga nove. Ne. Ne. Ajde idemo do, malo se traje hardo, osjećam. Dobre, našao sam ga nove. Ne, sad kad sam našao ga nove, zavljiva. Ne! Pomašio sam. Gledaj ti, sutra. Relax, relax, kino si mi cijel shield, šta? Relax, ono. Ja kliknem, ne, ali ono meni je ne edita. Pa daj, ti idu dole. Live creative. Nemo si govno, ajde. A nemoj si ti, brate, samo builduješ. Mrzim da igram pred takvih ljudi. What the fuck, pa šta da radim da stojim u mjestu? Pa da se pucaš. Vidi. Sigaš. I on sad bilo. Ne, nego ću da radim ovo. Imao sam skoro full HP. Ma jeste, vidim koliko sam udario. Crack shield, 1, 2, 3, 4. Puta bela. Jedan je sigurno. A GG. Ođe imam high. Ti imam koalik. Mogu je lagano da ti imam. Ajde igramo koalik. Ne igramo pucanje. Ajde, rusrani. Mogu ja da zamolim moj shotgun da pukne, vidi. I da dam više od 50 damage u vlogu. Pogledam streamu, 55. Neš me hitati, zaba, zaba, zaba. Kaj će random iguana? Pa, uskoro će. Treba bi ako ne dođe danas. Ljudi, uskoro će random iguana igrati na streamu. Aj si idem, ali već iz gama. Ne! Pusti me bar da reloadom. Neko uze hank. Nije niko nego... Aj si idem dole više. Pa dolazim do tebe! Ja sam najgaska, sada je jedan.
Ja moram da sve potukam. Ovo on 20 kep. 20 kepa jedan. Ajde! Ja sam ja bota! Ajde, pogledaj. Rizik. Dobar, dobar. Ove, kako si na nju? Brat, ti kako iš prve? Znaš da nikad nisam nikomu kroz zid iš prve? Pa zato što imaš shell kontrolu, zato ne može mani ni dušan da uci. Ne, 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 ili možda zato što imam 60 pinga u normalnom gijemu. 60 pinga u normalnom gijemu. To je pogotovo, iz prve niko ništa nikad uzao zida, a zida sam uzao, to jesam. Uzao sam iz druge zide dušan kad imao 120 pinga. Kad je imao 120 pinga. A da, igre na najserverima, igre na evo. Ovo, a kako je to moguće? Prope. A, prope, evo. Ugasi live. Ugasi live. To da ugasi live. Pa čujem sebi duplo. Pet bolja. Nije mi svađao pet, hitu se na glavu. A ne. Kakva godina dobra je. I ja sam malo. Slajam. Neko mi piže u četru. Da li ćeš trebati da će za friendan u ovom videu i da igrate u ovom videu s njim? Ne znam da ću igrati, ovo nije live, ovo je da. Ovo baš ovo nije live. Gledaj, gledaj brate da ti objasnim. Ne znam da ću gledati za friendan. Za jedno, dva, tri videa trebali bi da vam snimamo kako igramo s random iguanom. Za dva, tri videa, zato što su se dogovorili. Pa vidi izme, zadnji video izašao danas, pa pre toga pre jedno dva mjesta vam nas. Za jedno, pa ne znam kada ćemo, igrat ćemo za neka dva klipa ćemo igrati. Ne! Pogledaj na streamu. Molim. Best player. Znam, dao sam i tebe. Dva dinka. 100 i 50. To je to, bre. Ja, kako govno si igraš. Ja nisam znao da ko bori. Gdje djeca? Gdje zombi? Gebra. 110 i dam, uzmi buildem. Odlično, taj zid puknem kubarom 190. A da, da mi da ovo sranje što su stavili van cikog da. To je. To je ništa. Ne, brate, previše smo izbuildali. A dobro, si mi dala, no. Vidio, jad. Ok, ti znaš da ti sve to prvi? Ne, ne znaš da ne.
A daj, ne koristi to govno od gana, jebeno, lijebaću, stvarno. Koristiš to govno koje niko ne koristi, jebeno, samo umeš da... To je govno je OP što daje 90. Dobro, bacit ću ga. Jebeno, ne mogu biti, samo ne ubiješ s time govno. Nijedno me nisi ubio s pumpom. Jesam. Ne! Ma si to jesam. Pa ne, a zašto si me kričio? Jedim da ga bašim, da uzim SMG, on uzmi krcao. Vaj. O, livać. Uliću u grappler. Jo, može. Stižem, najte se. Znaš šta se spremio s ovim? Ne radi to, jebem! O, šta? Ding, karla. Ju, ding. Daj bre, uvek čekao, odeš, ne, ode boksa se i onda ode hita mene zato što ne ume da edita, nego on hoće ovu mapu da bi se boksio i da bi odjednom stopio svi bi ubio mi. Inače ne bi mogo nikad da me ubije kad bi se boksio, zato što ne ume da edita. Bolje editam od tebe. Ne, da editam, bora se, sad svana. Ne? Mada kad igram ovako, mate, meni ne treba da se mi. Bukvano. Pa dobro je, uvijek da si bilo ono. Ne, ja majke mi ne mogu sta... Evo ga duša, ne? E, to je to, ajmo tri arenu! Tu ti da umir. E, pa ovaj bre, nama stavno lobiju. Da. Aj, dajte dueta. Imajte sam ga, budem kvartim te. A se mene čuje joj ti kad igram? Naravno, najviše da pravi. Brz, čujem ti joystick, više čujem joystick nego tebe. No joke. Malo da ispavam došao sa invite-ovima. Aj, rašaj mi moda te rastorim. Jadno. Meni kažeš jadno. Bro, koristiš heavy, ja koristim hunting, ona, what? Vidi ovo! Ne, kako, a kako to je? Okej, ako ovo je ta, ovo je bilo do Fortnite, nije bilo do mene, znači... Kunim ti se da sam te hitao dva puta s pumpom nije se ažeti. Opala, to neko pa. Nećeš me nikad pogoditi sa Sara. Ne, ali, kako se zove, previše smo izbildali i ovo... Hajde ugasi moj stream. O, ja? Da, brate, dopozit. O, Jeni, ne gledam tvoj stream debilo. Halo. Molim. Evo da došlo u lobiju. E, hoćeš da mi posle live-a pokažeš kako da ja live streamam. Brate, klikneš board, držiš dugme, pošto najs, broadcast. Alo, sad ću ja, broadcast. Ja sam, alo, nemoš na moj.
Nemam na ono... Ma ne kažem tepi dule, jebem! Da, sad ću da me jeda, a, gospođica random iguana. Igramo stvarno. Hoćeš stvarno, ajde stvarno igramo. Uvijek arenu, sad ćemo... Ej, Jovane, mogu da startam na svom kanalu! Mogu da startam! Start, Boris Kestrin! Evo ga, start! Ljudi, rejdemo Dušana, kad se sada kupim malo da već. Čekaj, čekaj da mi se učita. Evo ga, Boris Kestrin! Start sam stream. Ja, ne mogu... Kako se zoveš na YouTube-u? Dušan Paković. Samo tako. Či, či, či! Fishing Frenzy! Solo. Alo, doslovno igrat ćemo s mat random iguanom da se ne bi svađali, važi. Igrat ćemo 3 arena, briga me. Što? Alek, to je za nas. Igrat ćemo Jovano, nije. I ako budemo igrali squad, ti ga neš dobiti za frenda, sorry. Da. Što bi ga jedao za frenda? Ja njega ne bi jedao za frenda zato što ga naglavam na YouTube uopšte. Ali je dobro da se redi prije. Ali je jako dobro, da. Jovane, aj brzo raidaj kanal moj. Snuo liko na live. Aj, dačkaj, dođi ko mene, Jovane. Dođi ko mene. Aj, dođi neka se suba na kanal. Kako ja da live streamam, alo? Easy. A ne možeš ti, bret, moraš da napraviš kanal. A mogu da, kako da napravim account? Magija. Pa, uzmiš e-mail, napraviš šifra od e-maila i e-maila. Tačkaj, šta treba prvo da pritisnem? Prvo trebaš da držiš PlayStation dugme. I da odeš u Customize. I da dodaš, odeš u menu Items i da dodaš Broadcast i to je to. I onda kada klikneš to na Broadcast, treba da možeš startaš live kao i ja. Menu Items, tako? Da, tu isto, i samo dodaš Broadcast piše. Gde je Board? Tu negde u opcijama. Sačekaj, idemo ovo customize, jel' tako? Da, menu items i broadcast dodaj. Broadcast, meni je najpe... Aha, broadcast, evo ga, dobro. I? I tu ga dodaš i to ti je da ti da startaš stream. Znaš oni, kako si je nazvao live? A, nemam pojma. Kako da vidim? A, Twitch ili YouTube? YouTube. Na YouTube-u. Dobro, sad ćeš mi pričaš, ja imam svoj novi e-mail, samo da ti kažem. I promenio sam šifru od akaunta i sve, samo da im. Sing in. Fortnite ću dokucam. Dok sam izlazio. E-mail ili telefon? Ne treba ti ni to, ni ono. Tebi je ubagovan, isto kao što je Dušano bilo ranije, jel tako Dušane? Mhm, je onoš kako mi se zove, Dark, donja crta, Dusan, donja crta, King. Evo ga, uživo, Dark Dušan King. Lajko sam sam sebi, pratim sam sebe. Imam 4 prijateljice. Ja, evo ga live-o. Ja, evo ga live-o. 5. Domao. 6. Enter your password. Kao prvo, sac naravno, zna se koji se koristi od najjačeg lika na setu, naravno. Jt, donje crtica, random, donje crtica, iguana. Kao što vidite ljudi, najjači sac, accept, naravno da radi. Sad si predao Arsine. Ajde igramo lepo, brati. Jel čitaš chat? Ne, da, gdje je babuna? Gdje je babuna, ba? A da, jebeno, ne mogu... Red, piti Dušane, Dušane je bio taj bug, jel tako? Koji? Da, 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 da. Ali Jovane, kad si mi ti napravio streamlabs i ovo ono, onda sam lupio. What the fuck, ljudi, zabrido da vidiš da... Jovane, pošto igraš, imaš na kompu, verovatno, chat i to. Upali, kako se zove, idi copy-paste-uj moj link od kanala.
Ma kako mi nije tačan password, jesi ti debil bre? Čuj ovako Alek, idi kod Jovana na stream, znači svi idite kod Jovana na stream, love, Frogemir. I onda će se da dođete kod mene. Da budete među prvima, vrati moje. E, AGP, evo, spamao sam svoj link u chat, to je link u tvoj kanal. Ajde vidimo ko će prvi da joina. I da ukuca jedan tačka. Znači ko prvi ukuca jedan tačka na mom streamu, dobija pozdrav. Ostali ne. Buraz niko nije na lajmu, niko se ukuca. Kogi mi ne? Molim. Prosto mi tata nije tu, moram te gledati preko televizora, sad čekaj. Što bi me gledao preko televizora, šta za chat, ne moraš da razli. Ma ne za chat, nego za... Da mi to pokoši... Uđi kod mene, uđi kod mene. Aha, kod tebe, okej, sačekaj. Sačekaj zakon, sačekaj te na utro polozga u žreku, biti ga, moram, alo ljudi, još je snimao highlights za mene. I zadušena. Ne znam. Nemoj da budeš ko kraj, dovede APK lika i da praviš. Ne, ali ona. Kako se zoveš? Ja. Sam, ali kad sam Dark, ova. Donja crtica, Dusan, donja crtica, King. Da. Dušan, ako ti je prom da čitaš chat, Boraz mogu ja. Neka gledam, donja, ja imam desno. Da, čet. Donja crta. Dusan, donja crta, King. Kako se? Ne mogu te gledam koliko health imaš. Ha. Da. Ne ovaj hunting, ja mišljam o ovim fatri. Ajde si izdala, ne budi smrt. Ajde vidimo da li će Alek da joina na moj kanal. Koliko sta boje imaš? Da gura ću kod 1 do 12. 5. 6 u stvari, a jesi mi se ti sabo? To bio clean shot, cijene. Koliko se zadara? X and Wolf igra, baba on naba. Ozbiljno? Da. Ajde sam ga. Daj da ga invite. Evo ga, Dark Dušan King. Cete. Ozbiljno, održavan je kod mene na live. Vidi ga što flexa. Zato si lako facecam, what the fuck? Jer imam facecam, ladno. Ne. Nemaš, brate, naš kuko ti pogleda svoj live. Skloni ovo. Pa to mora da fade. A to desno. Dušan je moderator odme. Inače te ne raidam. Ne mogu da ti dam, ne znam kako da dam odem. Pa, odeš na mene, klikneš na mene. One ti... Ajde, kako? Aha, kako? Uđeš na telefon. Telefon mi je, čekaj, ne pucetim onda. Na svoj live klikneš na mene i izađe ti jedan moderator, give 300 seconds, ban from channel i tako te glupost. Čekaj, moram da uđem na svoje. Sada ga nađem. Pucane! Čuti bre. Malo. Što nisi promenio ime od live-a, nego si ga nazvao Dušan Bardcast. Ozbiljno? Da. Gdje je Dušan 2 fa? Ajde pokuš go to što radi. Ma ne znam ti ja to, čekaj. Ma kako tebi piš? Ne znam ti to Dušan, ja sam namislio da. Ne pustite mene. Sorry. Vidi govno. Daj moda, alo. I daj mi pod ovnere. Čekaj. Ne mogu da verujem. Daj me, ljudi, kad dođem do 1000 subscribera, daj mi 20 ljudima da radim. Ne, ja ne mogu. Ja ne mogu da ti dam od... Zato što mi je nešto ubagovao na telefonu. Aj, kasnije ću da ti dam kako se zove kad uđem na kompu. Okej. Okay. Jesam ti ja namis... Biti Dušana, ja sam Dušana. Ja sam nas iz streama. Nis, pa dobro, ja sam iz streama lepši. Da ja dam Frogemiru moj account pa da on to sredi to. Ne, brate, nije. Ne, brate. Treba da skineš Streamlabs da verifikuješ stvari i to je to. Ja, Dušan ti to. Šta?
33! GG! Šta si rekao? Ništa. Ne, kralj, ne znam kralj snima highlights, što ti pa kažem, dođi ne, brate, slušaj, pokažem, ja počnem dučanu. Brate, kralj kaže imam 2000 poena, lik ima 3000 poena, kada ima 2000 poena. Da, nešto je kutu, pa, ej! Neću mi puta pump, brate. Kako se živo, no, 10 health si imao. Double edit, triple edit, Aj, arena, malo bi se rekabio, moći. Ne lupam, ne lupam. I kikajte luka, kikajte luka. Dobra, ajde sad su izrkano na arena. Molim, brate. Moram bar jedno da ga pogodim. Ne, ne, imam 50 skeletiste, normalno. Znači što sam uradio i ovi. O! Relax, bro, relax. Okej, okay, imam sve skeleti. Ajde, ubim. Ja mislim da sam najbolji sa ugom, brate. Ne, si bolji sam nego da sam portao pre tebe da pucam u bio bitve. Veruj mi, brate, nešto sam i ovi radio letu. Okej, okay, ajde mi, ajde da ubimo još sebe sva puta i da idemo iz nama. Ja ih uzmaš, ti kažem jedno, znači mislim jedan. Ne! Ajde, livajte, ja livo. Čekaj. Okay. Pa ja livo. Ajde, Alek. 5 lajkova, sad ćemo kod ušao da imamo 20 subscribera. Nema healanja. A nemam heal. Dobre, imam campfire, ali. Figaro. Svi subscribera, koji si ti bot, nemaš da spod živiš u uflu? Dušane. Ubacili novi zub. Reci Igoani Dušane da ide dva kanala, Kika je Vuka i Livit Kanatik. Znači ko moram pijem vode. Uuuu, 200! Međim. Ček. Jao. Dobro, ja mislim sam da mi ispao telefon. Sad ću da dajem samo sekund. Šta se desi kad dobiješ copyright? Pa šta ti urade? Uzmeš i naplatiš. Koliko? Mama! Koliko pitan si koliko? Pitan te koliko? Čuti! Uži mi! A neko mi gifto nešto, what the fuck? Ja skin juče, mama! Ne, sam ti kažem, šta mi je gifto? A, glider. A, glider izdavljaj. Alek, kikaj ovoga. I kick you, you noobie fucking shit on, bro! Shit on, bro! Alo, idete u game modove i gledate Fishing Frenzy. Ready, mamleze jedan. Shake it out, Vespo. Sebe iš fucking mamleze. Daj lidera. Sve ima divizija. Sorry bro, I'm so sorry bro, I love you bro, I'm sorry. I'm so sorry, bro. Samo komp ispod tebe. Ma da, koji komp? Pa ti radi taj kompjuter? Ne radi. Onda stavi laptop ispod. Ni. Redi bre! Imam prolivu, vidite. Ko je ovo bolest, buraz? Daj, brate, šta radite? Radijate ili... Do, evo ga Borna, evo ga načele. Okay. Ja tebe radim iguana. Alo, livajte, ja nisam u gejmu. Livajte. Ma, da. Ovo ti kažem, pogledajte. Ja sam odavljena, pogledaj me na streamu. Livaj ti game, alo. Ako izgubim poene, jeba će ti mame kurac parac. Jebe kurac parac, mame kurac parac. Alo. Begi šlake. Je kum cijelim. Ja ako... I live this creation. I live this creation. Ne, ja igram. Ja sam Leo. Ja igram. Landam na lizi. Ha, lobe.
Nakon jedan! Ne, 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 lamić pisom! Ne, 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 lamić. Ko laže mogu lobije pored mene? E, ja i Jovan imamo iste tike. A nije, Jovano su čistije. Nadiš, što je jedan čovjek, a neko ti prgav su lice, lol. Wow, sine, što bre, vi kako mi čiste odeće, glavo, samo mi patike malo umazane. Malo, malo. A tebi baš kako brašna. A vidi duša na polu, wow, triptizeta. Čemu to? Čemu to? Jao, nemoj da budeš ko kraljik da pričaš to. Ne, ko kraljik s ovoj logici, kako kaže meni. Tebe je vriđao Jovan i Dušan, di. I si sad, znaš šta mi rekao? Kao, Alek, prebijeću te od batina ako ne budeš moj duo partner. Ja rekao, druže, mršu kurac, sorry, moću te ko frende, ono. Kaže, ti si moj duo partner, sina, ne, brate, Luka je moj duo partner. Pitao sam sad random iguanu, da li može da me rejda na dva kanala. Na insta, on meni reaguje, brate. Na insta? Ha? A on tebe zaprati na insta. Sad će da me zaprati uskoro. On live-o. Bra, nija smo carevi. Ajmo zvrpić. Ne live-a, nego, otišao sam na insta i kucam. Dopisivali su se, znaš koliko? Check it out, West. Yep. What's the name of the son of a? Znaš što nije u redu s nama? Hmm? Da, idem, uzimamo previše kokaina. Kokaina je! Kokaina! Kako moćan za glider! What the fuck! Gdje je glider moj? Kako moćan? Ovo je moj main glider. Sine, što ne uzimate ovaj glider? Gdje kako moćan? Oooo, brate! Gleda, gleda kako je shit! Ne, baš je dobar. Baš mi šitak. Pa da ti mene vrijedi, da ti vrijedi moj glider! Mama! Nemo ko Nikola. Nemoj da vrijeđaš moj glider. Nemoj da vrijeđaš moj glider. Nemoj da vrijeđaš moj glider. Nemoj da... Nemoj da... Nemoj da... Nemoj da... Nije si hila kod mene! To je dulce. Go to me, motherfucking shit! Ima Majer za neko. Klik, alo, vidite, polis fight, trees fight, trees fight. Rašam, rašam, rašam. Ušao kuću, ušao kuću. Dušan, ne imaš kuću. Ušao gajbo. Dvojte na meni. Imam. Evo ti Majer, uzmi. Imam višak. Imam li za, imam si ne neće. Brzo, third party. Kjeti, kjeti, kjeti. Auka, ne, ja sam. Ja sam bolje igrao. Skot nukan ovdje. Krekan! Krekan! Stavi djubre malo. Spremaš sa strane tu. Vidi si dobar. Jeste ih rektali? Mrtav! Uuu! Najjač trio na Vulkan! Znači. To vam kažem. Old trio. A mi smo ovako i onako trio i zato što smo PlayStation igrači možemo da igramo zajedno kap. Tako da. Ni, kog sam došao. Random iguana, bro. Bro, ne. Bro, neću vam s vama igrati 3 od 100%. On će samo reći, je, deci, brate, ajmo jedan 3 od nešto, ali neću vam jako zauvijek igrati. Kažem, neće igrati 3 od sa tobom, a reći će ja, brate, da igramo 1 od 3 od. Neću zauvijek igrati, mišljam sam na to, brate. Naravno da će, si normalan. Neće zauvijek igrati s vama dvojcu, imam on tvoje partnere. Pa dobro, neće stalno igrati, nekada hoće, ali. Pa da, nekako doći će nama. Neće igrati kap, možda odigrati. Možda će nekad igrat trio kap sa nama, brate, šta i znaš. Možda da. Ma neće sto kosto s vama, on će igrati sa svojim bratom i sa nekim njegovim drugim. Nekim bratom njegovim ne može da igra zato što mu je brat na kompiću. A dobro, ali opet. A može trio. Ali opet nisu preći loši igrati sa planom. Na njegov brat je duplo veći trajkarder od njega. Dobro. Naravno, ne kažem da je više content creator nego competitive player.
Što paš? Znaš te nosite Big Shield, ja nosim splasheve i ove crash padove. Nosim splasheve, nisam Big Shield, nijem već jedan. Šta je? Šta je? Ma daj mama. A što u prodavnicu? Vero mi Dušane, idi sad u prodavnicu da se što brže vratiš. Vero mi. Ne, trebam u 10 minuta. Ma daj, neću do tebe, što ćeš ideš nam pojma gde. Molim ti ti sama. Šta si ljuta na mene odmah, jebem te ja. Jebem te ja. Nikoli. Jebem te ja. 31 nema šilda, 1 health. 1 HP. Nice, man. Naravno, to je... Rekaj, otvori part. Može ti imam... 33, 2 second, 4 second! Knock on, Who is next? Ne, ja, samo ja ne metko je za tap, dajte, imam 3 metka, brate. Za tap? Da. Da SMG imam 28. Koliko imate killova, imam 3. Imam 3. Nula, bro. Dušan, ja i Alex smo shitonali ovu trojicu, Buraz, nisu svesni šta smo radili. Bukvalno. Ja da sam našao izlaz. Ajde, realno, Jovane! Da se više ne sveđamo da kažemo da igramo isto. Zato što... U box fightu jednom on ubije mene, jednom ja njega. Pre nije bilo tako, on je pre bio bolji od mene. Realno. Pa Boraz, sad kad si krenuo da no life-aš, ja kad ne igram više toliko često. Nije, nisam krenuo no life-om, nego brate, gledam Gallus and Dalion. Ma jeste! Ljudi, znači... Ne, i ne zbog čega sam loša igra. Ne zbog čega sam on igrao loša, zato što sam bio na mnogo lošem televizoru. Ja sam ranije igrao na veoma velikom sensu, to se seća i ovaj. Da, previše velikim, to... Ne, prvo kad je igrao na Vidiusu, znači skroz ranije, on je igrao na Ascensu, ono 10, na ono Ascensu 3-2, ono. 3-2, ne, prvo si igrao na 3-2. Pa ali ajde, realno priznajte da igram, da buildam duplo, da buildam i editam duplo brže nego ovo. To, gamer. Ne. Zajedite ne baš. Kako te pre tamo snimio? Jedite, Vladimire. Ovako postoji zid, jedite. Kažeš da se ne svađamo, editam bolje od njega. Nije, kažem. Kažem da se ne svađamo, editam bolje od njega. Lvo! Ja ne koristim namjerno AR, nego koristim pištoljče. Nemoj sad da ti uđe Vuk u game pa da ti pokaže šta je edit. Ma de bre, Vuk da dođe pa Vuku. Ne, ovaj XL Wolf. On ti je Vuk. Išto, znaš kako se preziva? Popović! Zamisli kako ne, kako... Znaš li pazi floru, ovaj Vuk Popović, onaj Rise. On je brate isto Vuk Popović i ovaj. Ne, ovako, brate, ovako sedi za Jovana i curi mu pena iz usta, daj. Vupe, sad ćemo mi da završimo, sad ćemo crti na zonu, kod se zona... Nećemo crti na zonu, imam 40 malo praja. A zašto buildaš metal? Hard metal, alo, nemoj hard metal. Pa zato što nemam ni malo materijala, brzo imam 8 materijala samo i ništa drugo. Zato što sam istrošio sve na one likove i shito sam ih, jebeno sam shito. Brate, ja imam skoro sve full.
Druže, oni se nešto napali kao došli na mene i ja ih šito svu trojicu. Imali su taktiku... Nije se šito svu trojicu kad sam ja bio dvojicu. Ubio sam dvojicu, tamo u kuću sam ubio dvojicu. Liko mi ovdje. Dinkan, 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 Dinkan! Rafi, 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 Rafi! 22. Mora da u zonu bi. 21 ima krek, ima shielda, pazi. Ne, shielda. Soker. Bravo. Ja sam Dinko toga. Doći da im holdam u zonu. Knock. Bravo. Vidiš kak se ga je krakao, on je bio full shield jedan. Moram da uzem skar. Dobro, dobro, dobro. E, ributaj, ributaj se mu u vipingu, Jovane. Imate tu. Alo, imaš ribicu, možda me ributaš u vipingu, Jovane, molim te. Čekaj, pijem shield. Jovane, brzo. Čekaj, pijem shield. Molim te. Eno ga. Dobro, ne moraš, molim te, Jovane. Eno ga, zadnji. Klinac. 36, ima shield. Klinac. Jovane, prvo da se ne počne zona, da imam vremena se namutam. Imaš i 3 metke da... Krekan! Imaš i 3 metke da buram, znam što me digne. Razumiju se sajtima. Alo, Buče, Buče, ti meni veruješ, brate, da je reboot pored zona. Neće da ga, neće. Ima 3 metke da ima sve. Mislim da je Dušan mrtav, a ti vidiš to. Dobro, pomozi mu, pa normalno. E, Dušan, daj Jovanu metkove za pump, ima 10. Ti normalan, ja umirem ovdje, on traži metkove za pump. Jovane, daj mu 3 biga, daj mu 2 biga. Brzo, brzo. Med, 2 biga. Šta je ovo da... Bigove, bigove, bigove. Drži, Jovane. Da. 9 sam ti dropao. A daj, da ste mi rekli da ima full shield, ne bi garaš. Drži, Jovane, još jednom. Evo ti još jedan metak. Da bude 10, ajde. Jel imaš 5, Jovane? Ne. Koji klin? Ljudi, jedino, možda si slučajte, možda si slučajte to što imate full materijale. Ja imam full materijale. Jovane, možeš da buildaš, obojci imate isto materijala. Obojci imate isto materijala. Klinci, mani, bro. Ja čekam ovog majmuna. Jovane, gledaj, kada završim! Da završim igru, sačekaj, aman! Peda se. Pedali se s nama, ako možda... Pa dobro, ali mi smo, mama, ja igram sada. Pustila si me. Znači, Dušan dobija da igra. Ja ne razumem ponekad, stvarno, roditelje. Stvarno, ono... Pustila me, igram i sada ne. I posle 5 minuta kažu, ajde, ajde, igra, ajde, gotovo, gotovo. Mislim, ono... To nikad neću razumeti. Šta? Ne, ono je sve... Šta je, mama? Pa neće ovdje, ovo mi je prvi meč. Krštaroj, sačekaj da završi meč, aman. Sad ću, aman. Vidi. Ovo igrice je... Nećete vi stići u žonu, daj im jednu metki duletu. E, kaže mi sad kad... Razare, aj ne smaraj, pusti me više da igram. Smaraš. Alcine, vi se toko samo otice predlazim. Boli me briga, ne mogu živim više s Lazarom, mnogo smara. Verujem, znam kako ti. Znači, ja i on isto godište, i moja sestra i tvoj brat isto godište. Ma dobro, tvoja devojčica, ona ne smrt, niko da što ti možda... Ma gdje ne smara, sine, sti lud! Naravno, svaki put mi pita, hoću fortnit sa Dušanom, hoću fortnit sa Dušanom. Likovi, eno ga. Nemoj da ga pucaš, alu. Sprzo, stan fajte, Jovane. Molim te, znači gledaj ga. Medi, dođi da mi držiš bildove. Od dva skida. Ne, vidite u zonu, ne, nećemo ništa raditi, begaj u zonu. Nešti ništa, mene spamaju. Ne spamaju tebe, bolje. Begaj u zonu, begaj u zonu, odmah, pusti stan fajte. A, Duša neće preživjeti 100%. Likuj, mene ti se neko, levo, na planini, na planini! Jo, meda ti se, nije se zagadio, meda se! Ne mogu. Afriki je, majko! Daj mi nešto, brzo. Nemam. Uspeće, valjde se. Ne,
Ne. Medaj, pa Dušane. Pa kako da medam? Ne mogu, dižem po razinu 40 HP-a. No, da bi se storm kill. Od mene. Ne, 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 dobro je. Bege, bege, imaš materijale, buildaj, buildaj koliko možeš, imaš materijale. Dobio sam kill, evo, samo da ga dobijem trust. Samo čekaj, pa zapuksaj si čekaj na one hitci. Jao, gdje je zona, gdje je majko, na brdu, skroz gore. Daj kill više, igrice, nemam vremena. Idem da utam kuće. Ma diže ga, diže ga. Diže ga. Ne diže ga. Ma što šmara, vidi ga, čeka u zoni. Da vidim šta radi, majko. Eća. Vidim. Lik čeka u zoni. U zoni čeka! Stun fajta! Čemu, liče... Čemu, bože... Wolf fajta je ready. Wolf je što? Jesi završili? Jesmo. Aha, će naravno umrem. Zato što lik je, zato što lik perzer i čeva stun fajta, brate. U zonu u pičkovcu. Če sekundama, ne... Uzeti jedan na tvoj banku. Gotovo je, Ivane. Ćao! Pusti me na miru! Ajde, dajte mi lidera. Smaraš. Igrat ćeš oni ako koće dok ja tu nisam bio. Pozdrav. Nismo oni uzdrav. Možda ćemo igramo malo bolje, pošto igram bolje od... Malo bolje igram od Jovana i... Od Dušana igram malo više, a od Jovana malo. Malo, jako malo. Moram da se Dušanu odužim za ovaj skin. Uf, i tebi ću da giftam neki pikik s kod odim vibaksa za rođendan. Ma jo, ne moraš. Oči, oči, zato što je stres hardo. Ali rođendan je ima, za rođendan. 25. januara mi rođendan. Ja, isključit će mi se PlayStation, nemoj to da mi radiš. Tu sam. Ali ja ne mogu da verujem na šta... Eli ti vidiš na šta ja umirem, Alek? Eli ti vidiš? Ma bukvalno moro... E, znaš šta je radio lik? Imao 4 flopera i kempa nam se cijelo vrijeme iza leđa sa Stone Fight, a zona... Mi bili u Vipingu, zona bila u Laziju. Samo moram da čestitam tu liku. Lice, svaka čast udosi 7 poena, jesi srećan? Da, bukvalno. Mislim da je predsjed. Aj, gdje će? A ne, lik ima 4 flopera, nubara, malo kempera. Idemo u riski. A? Šta čekaj? Kako me nervira ping. Neću, bre, igram s drugovima. Pustimo malo. Gledajte, ako budu bili skrimovi, moramo se držimo zajedno, kogo god možemo. Tako je rekao i ninja. Tako jedino može i da se vina. Da. Kako mu grado radi, brate, ode rašo liko i crkne. Ne, ja imam najbolji landing, pustite mi toranj ovaj. U stvari, jedan kuću. Neću da im uzim. Uzmem tako. Ufaj mi osim čest. Splašat ćemo se, ajde dođemo. Nema se splašta, ali čekaj se mene. Nema li ko? Ajde, spati. Nema li ko? Neću odmah. Imam ja spasio. Igramo s kojim ovim. Ne igram. Bilo sam, 7 ljudi nije još ni prva zona. Ako ima pinga, koliko piše ovdje, ako ne lažem da vidim da skupim. 1.40 ping, ovo je čudno, Borad. Kaže da imam 30. Ovo su neki srpski serveri. Koliko imaš? 14? Ovo su srpski serveri, Borad. Beogradski, ono. A, sad imam 4. Nije, nemaj ove. Ja sigurno, ja nikad u prvom gameu nisam ovako mali ping, ono. A ti kažem... Najbliži server je Frank. Ovo je meni prvi put u životu da imam ovo pingo. Gde su najbliži serveri? 13. Frankfurt. 13. Frankfurt, da, evo. Treba da bude server u Milanu, ali ko zna kada. Ajde, spešajte nas, zato što...
Evo, evo, ja pijem big, da ću sad splašiti. E, ja tražim, nije, ja tražim. Ajde, došli, došli, splašamo. Tamo imaš 3 časti. Brate, vidiš, luku to ne radi, meni radi. Po sranje. Ne, ne znam zašto ne vedu neke servere u Mađarskoj ili tako nešto, da bude makar blizu Balkana. Zamisli kako, zamisli kako zamisli... je tamo, brate, zamisli kako je tamo u Kini i u Mađarskoj, brate, u Kini, to je kao nemaju, brate, Fortnite igre. Znači neke najgore igrice na svijetu. Imaju u Kini. Ima u Kini Fortnite. Nema. Ima, ali ima neki drugačiji. Ne, nema u Kini, nema u... Popi en mini, ali daj Aliku en mini. Ej, jebi ga. Ne pojede ove pečurke. Gdje ti pečurke? U Kini ima, u Japanu, ne dozvoljava se, znam. Ima Japanu, bre, bilo je Japanci. Nema, Japanu, nema, nema. Bili su Japanci na vrlo stafu, gledaš se. Nisko bili Japanci sad. Jesu, piše japanska zastava, šta mi žli, iz Tunguzije. Iz Tunguzije, ali igra za Japan. Ima Japan, bre. Metko za snipe, imam jedan. U Australiji, jedan deo Australije, zabranjen, to znam. Ja ti ovo. Ej, vidi ovo, bagujem kroz kamion, maj. A vidio sam likove, 3 lika sam lančala tamo. Vidio sam ih u letu. Na 294. Koliko loš luti, jem brate, moram da lutam još nešto, ono nema šta. Gdje su gore, jel? U Pleasantu vidio sam kako lete, nakoj kuće. Ha. Ej, ajmo u zonu. Daj što ovdje da lutamo. Ajde gore na planinu. Bilo sam tešno. Ajde ti mi gore na planinu, ja ću dođu sad do vas. Ja idem na planinu gore, sad ne. Ako budu likovi na meni, ja sam najeba. Ne, ne, to sam ja uvijek. Kucaju se u Pleasant. U Pleasantu, znači u Pleasantu su. Ima ih, došto u Pleasantu. Pleasant park je žarište. Mina će da dođu, da, da, na mene će dođu likovi kregi. Likovi farma, mislim da ih ni nema. O, kod mene, kod mene. Ozbiljno. Leđi brst, leđi brst imam. Ja ću da dođem. Jo, tamo dobio 50. 360 metara od mene. Aj, jo, nema šanse. Kreti se malo nazad ka nama. Dođi ka nama. Ne, ne, ajde mi ovamo, ajde mi ovamo. Pa da, ali... Neće me valjda ubiti. Neće, ajde. Valjda nisu neki bogovi. Znači vapi, lol. Jo, nemoj da radi, bolje budemo da radi. Kako se igrače ovo? Nemam pojma. O, kod mene jedan. Skoro mi je snajpovao u glavu. Broken. Ostao je snajper. Ja imam jedan metak za snajper, bro. Ja, 1.25 koristim. 45. Dođi mi sliđa, snajpiš jedno. Dole, dole. Alo, sliđa, sliđa, sliđa! Broken, broken su svi. Gde sa leđa, what the fuck? E, baš su loši, ono, ako nas ubio, deinstaliram igricu. Ne, više metko, brate, za snajper. Ijem ja. Na meni, na meni. Stašuje se. No scope, pao. Kreta, kreta, njem HP, buf, njem HP, buf! Njem HP, ti jedan lik ima! A dobro, lik... Pa znam, ali ne mogu da... Uniš ti drvo. Moramo da ga... Dođi vamo, dođi vamo, kod mene. Ajde, ajde, ajde. Kjelo pa je lovo. Sprejte vamo, vamo se... Evo ga na meni, na meni, na meni! Ovdje su dva tima, pazite. Ajde, ovdje još. Nokin jedan! Ne. Ima li minija? O, ima! Na meni trojica. Na njemu, na nama trojica. Kjel, kao sam dođe. Trebaju mi mini! Imam splashove, dojste, dojste, dojste. Ne mogu sad da ti dađem. Daj splashove odmah, skoro sam crack. Dođe vulka, vulka. Jebote, daj brze to malo! Ajde. Dođe dole, alo. Wow, sina, koliko si ti retardiran! Ajde, ajde. Ne mogu da prođem, brate, zablokirali ste me. Ajde, daj više! Tardirani ste. Ko si render, dubit će nam! Evo ti.
pucite se, oni će še... Gledio, ko je zagradio? Imamo koji igra, ne znam ništa. Vi me dole zagradite, pa onda kažeš... Samo spremujte, samo spremujte. Ja dođem gore, vidite, dole, vrati. Digli su jednog, digli su jednog. Tamo, tamo. Provoka nije HP. Na meni jedan. Tu je jedan, ne. Ajde, gov jedan, ovo. Nemaju meds. Na meni lik, ja sam dead, ja sam dead. Ja sam dead, ovo. Jeden, ma. Dead sam. Dead sam. Čekaj, nemaju ga ubijeti, stani. Daj mini, daj mini! A ne, evo što iz prve ukupi ljudi. Druga vlaka, nema što iz prve ukupi ljudi. Ja vam uzu sam. Iza nas, iza nas! Treba mi metkovi za pump, imam nula. Jedan imam. Super, ja što znam koji imam ništa. Da meni je lijek, brate, može se on to. Zato to je. Mrtav. Nema lik, na meni vuku lik. Ja imam sivi taktika u usrani. Lik na meni, trojica, dvojica na meni! Kako su još šempi u diviziji, brz, ovo je busto, neki traj kardrž. 100%. Dvojica me napadnu. Na meni, trojica! Dobio, ne. Dvojica me napadnu? Ja gubim sa jaro, on je tri put mi se stvarno, brate. Kako su ti šempi u diviziji? Druže, ovaj. Imam haj. Ne, gdje sam? Obojica su upali, umrli od full damage, dođite, dođite, lagano. Nako sam ga, dođite ljudi, ljudi, prvo ispod zone. Pul, ispod vas sam. Idi, idi, sad sam. Evo, srca će me jebeno, ne mogu da verujem, ono. Dakle? Stvarno, ono. Pušaju dvojica, pušaju dvojica. Sivi taktika, sve u strani game imam. Idi u zonu. Tamo, jedno, ne, pušaj. Na meni je jedan. Dobro, ja imam jedan kill. Ne, ja sam dead, brat. Nisi dead. Daj neki še dole. Daj mu mini, alo, Vuk. Vuk, healaju ti se dole. Heala ti se dole, e. Ne, ja. Ovo, ovo, Jovane, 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 20 HP, 20 HP. Ima shield full, brate. Nema, ima... Da, samo 70. Baj shield. Baj mokani, svi su mokani. Baj krstaj. Okej, modiči, pusti me... A ti se ga levo tebe, levo! Alo, si se lev! E, levo ko! Levo ko! A u sine, ti nisi normalna, majke. Uzmi mi karticu i hopper, imaš 5. Begaj, date, begaj, u autority idi. Možda u frenzi bi mogao, iskreno. Uzmi shieldove. Ne, ne može u frenzi, ramo. Pleasant. Begaj, autority, digni nas, da. Dropi sve metkove što imaš. Ili bolje možda u salti. Da, idu u salti, imaš 4 flopera. Popi mini. Kod tebe likovi, beži. Beži. Idi u zonu, idi ka zoni. Ma pušit ću. Idi u salt i verujem, ima 4 slopi. Aha bre, jebom. Uj, smarači, ako su ovi buku u tvojoj diviziji. Pa idi levo, idi levo, idi po zoni. Da. Inako imaš flopera. Ne, idi u buildove, nemoj, idi u buildove, imaš 4 flopera. Samo preživi. Pa nemoj bre, čučni. Ne zna šta radi. Desno. Ne, mrtav je. Pa traša te, buildaj. Znaš ti možda launchpad? Da, evo to. Idi u... A ovo... Kako su operisani, samo igraj Stormfight. Igraj Stormfight, veruj mi! A u sine, oni imaju i grappler i ono gozno. Ubijam. Pazi, mini. Idi u zonu,
Pedo je. Flaps, idi na solti, na solti idi! Na solti idi! Na solti! Šta, umro sam odmah, ubio sam trojicu i zato što si se ti zakampo smo se ja sam sad umro zato što su oni uzeli i pobili od mene. Nisi vidio, dvojici sam krakuo shield. Gotovo je. Ko mi kaže? A ne smori više ti nube moja glupi. Ti mi kažeš? Red. Tebe ne slušam. Gotovo Jovan, gotovo. Samo ga ignoriš, Jovan, ignoriš. Više. Smaraš, Lazare. Gotovo, Jovane. Ćao, gamu sam. Gotovo. Ćao, u meču sam, ćao. Jovane, gotovo. Tata, možda me ostavim... Hoće da ti iznervira, pusti! Ignoriš i hoće da ti iznervira, pusti! Ja nisam upao. Nisi još u game? Ne. Kako nisi još u game? Lijeva jado, prema što dobijemo best fire. U Fortnite, u poznaj Fortnite. Zdravo igrice, nećemo baci u game. Ti mjesto da si izašli iz tog bonusa. Nemaj game, alo. Tiša, a? A nemoj da me zoveš. Smaraš. Nemaj game, Alek. Isključi telefon. Neće isključi telefon, ignorisat ću. Pa mi isključi vezu, ignoriši, veruj mi. Sada ga blokiram, sada ga blokiram. Ready, disconnected je. Wolf je disconnected. A daj bre. Me ti jebeš, Wolf, jesi tu? Ne, disconnected. A daj, jebim ti Lazara glupog. Reci mu da puši kurac malo. Ne moram, kažem to. Jebem matko malo. Sad je ovo i livo zato što... Sam mi doo jedan jedan. Zbog Lazara je livo. Jeste, nego šta je? Gotovo. Stavi doo. Gotovo. Ćao, pusti me na miru više. Pusti, samo ga ignoriši. Samo ga ignoriši, pojači slušalicu do kraja, verujem. Na slušalicu se pojača, ne do kraja. Samo ignoriši, ignoriši, hoće da ti iznervira i onda tebi roditelji oduzmu PlayStation. Veruj mi. Znači, veruj mi. A znam kakvi među brence malo. Samo čuti, ne odgovori ništa na njegove. Zato što hoće da se ti iznerviraš... Ignoriš da ga tebe smaraš. Random boss. Jovane, gotovo. Ti čuješ ovo? A pusti, ignoriš, veruj mi. Da, onda ćeš ti iznerviraš pa ćeš... Upadno sam mnogo invalida u svom životu, ali nikad ovako nešto. Majke mi moja. Jovane, igraš da će sat vremena. Znači sam gubila danas 4 sata, više ne dosta. Nije mi 4 sata, nego ovo je možda 3 sata. Je, buf mi majta, buf mi majta! Me... A to je... Livaj. Ne mogu da livam, mazer mi gasi televizor. Da e, buf! Livaj. Buf, ima čuješ? Krešovalo mi. E, ulivali smo mi. E, pošto ovaj sad mora da idemo, možeš ti invajtiš nekog svog druga da igramo? Pošto su kod mene drugo uopanje. Ja nemam nikog. Pusti me na miru više! Nisam! Ko će da mi kaže? Niko mi nije rekao sin tebe, a tebe ne računam, moš tebe. Stavi trio, alo. Trio. Stavi trio. A, moram Wolfu da dam. Wolf, redi odmah. Mama, može Lazar da me pusti na miru? Pusti me na miru više! Polomit ću ti taj telefon. Polomit ću ti ga. Viš da biš moj, neko mi neće pomoći. Ej, ja uskoro trebam kupim iPhone 11. To moram da vam kažem, moram da se pohvalim. Moram da se pohvalim. Toga nisam reći što da radim. Bravo, nešto se pohvalim. Ma nemoj da mi kosiš! Više me pusti na miru!
Vidi, te veđu da pokvariš, jesi normalan. Retardiran si. Pokvarit ćeš TV. Au, sine, baš sine. Više, mogu da ignorišem kad smara tako, ali kad mi gasi televizor, stvarno ne mogu. O, hodit, mnogo. Ajmo, hodit. Gde ćemo ovo hodit? A nemoj! Došli su. Više. Šta sam Bogu skrivio da živim s Lazarom? A dobro, pusti me! Pusti me na miru više! Vidi! Vidim, ja moram da te mutam, izvijeni brate, ali ono... Oni bi pustio... Vidimo, nisu u kuću! Ajde, ajde. Ja ne stišem do tebe, fuck. Ja sam dead, brate, jedino je... Ajde, verovatno sam dead, on lati dim. Ja sam da je to popla, pomoć, ljudi, pomoć, gasi. Pomoć, Njam! Jedan big i mini za da mutam ovo. Imate pepper. Ova kuća je free, ova kuća je free. Wolf, lik na meni. Lik na meni, dvojica na meni, dvojica na meni. De, pa nemoj, de, nemoj, vrati se nazad sad. Ne, oni su ušli kod mene u kuću. Nisu. Jesu, evo hila, big. Koji sam vam ja dao da vi popijete. Au, fokus sniper, ovo, ne, bro. Sad sam frizovo, brate, what the fuck. Knock on. Još jedan. Jedan dead. Jedan gunner. Jedan gunner, to je to. A ne, a Lazare! A pusti me na miru! Na vrhu kuće. Pusti me na miru! Brate. Ne ulazi mi u boksu! Ganove, brzo, ganove, jebene! Evo, recimo da me pusti na miru! Vult na jednoj rampi si! Hila se, pije Merderu! Merderu pije! Tamo je! Na meni je. Unesimo zid, da ga pamo. Oh my god. Kakav headshot je pupio ovaj bata. A daj, ne mogu, nema mi da buildam, nemam ništa. Dobio je 8 damage. Low. Jako ti low. Tiži, Jovane, ti ne. Ne mogu, moram da mu pomogne malo. Ima 2 kill, ako ne vidiš. Jekaj. Bravo. Diži sada, diži, molim te, buraz. Materijale mi malo dajte, nešto mi dajte, jebate siroma. Više, pusti na miru. Miri se, Jovane. Pa neko mi pusti, ne mora mi... Poću završim. Še. Trebam da pusti mamo, da bude jedan dan na mom mestu, Lazara bi pretukla odmah. Trebam da pustim jedan dan na mom mestu. Pa i da ona bude ja, da ja budem Lazar, e, ona bi videla. Pretukla bi ga odmah. Uzme ga televizor, dođem i gasim. Uzme ga televizor, dođem i gasim. Matko, zapamtim i sedam. Ti nemaš odobrenje da mi gasiš televizor. Okej, sad imam Matko. Idemo na lamu, ljudi, sve posla nisu otvorili lamu. Nik! Yes. Ej, lik, ja nemam pump municiju. Nijemam 15, ok. Ispred, u gaj buša. Vidio sam ga, ako to nisu bili oni botovi. Ej, izbacili su botovi iz igre, one. Marauderi nisu. Jel jesu, konačno? Nisu. Jesu, bacili su ih, pa nisam ih vidio, već koliko gimova imam. Ajmo po lamu. Vidio sam lika ispred sebe, sam ga znao. Nema li da se vidio. Zastavi. A gdje lama?
Tata, može Lazar da mi ne gasi televizor? Ja neću se derem, ali nek... Dobro, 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 ali pusti mi televizor više. Hvala Bogu. Ostavim jar. Evo sad će, imam osjećaj kod da će neko da mi dođe sa leđa, nemam ni shielda, nemam ništa, brat. Dođe sa leđa, ću njega da skeću snipe. Imam kurac pači, jel. Dobro je sad. Jesu lutali nam? Vjerovatno. Oh my god, plavi jar na meni. Gle, meni sam, Mini, alo. Ajde, ja Mini svo vreme, ja zaboravim da imam 3 Mini. Au, rektor, gde je? Gde je Lama tačno bila, ljudi? Ne znam, ali ovi su izgradili život. E, pa onda su se fajtali na Lama. A ne, nije. Nije bila. Ovde je bila. Negde, valjda. Ej, ajmo globaj za full shield, da tam imam. Daj Mini da budem... Daj mu jedan Mini i to je to. Minion, valjda. Evo. A zeleni tač imate tamo. To, čekaj, to, to! I no premajčas. E, sušio je neko ono. Vuče, ljubiće ti pistolj. Aj. E, nemojte bez mene, sačka. Brate, kako me nerviraju ovi crash padovi. Dobiš full damage. Aj ti, tu trebalo spaceš, ali tako? O, ja? Da. Za bolje moment, da. A to se dešava svima, na PC. I na PlayStation, kada se nekada double jumpa, zbaciti se crash pad. Gde su ovi? Ma tu su sve tijekom. Idem da uzmem. Idem papriku da uzmem. Gledajte, ispred nas su likovi na zgradi, a možemo lagano da naravšamo likove zato što smo brate, ne smo. Gle, meni sa... Gle, neće mi trči, gledaj! Eno ga dole. Jedan lik sam. Aj, prvom ga snipe mi pušeno. 86! Tamo 86. Nice. Ja, oni nemaju shielda, brat! Ni malo! Imaju. Pa full su bili sad. I sad su bili full, ali... Spod mene, ovde, ovde! Da, znam, dok sam tako 86! Dok sam tako 86! Na meni. Na meni dvojica. 86 prvi! Svi po 86. Jedan 86. Ušao nas. Tu je jedan 86. Na meni dvojica, ja sam dead! Ne, ne, jedan je na meni. A jedan je na meni, jako low! Mislim, nije low. Shake'em, shake'em, alo. Bravo. Shit on. E, launchpad imam. E, imam 4 splash, evo 3 minija, neko mogu da nasu. Nijem 6 minija. To imam brz. A, gore sam što... Ajde mi jedan, tu su 2 biga. Koji su? Imam neko SMG municije. Ja imam 200, ali koristim. Ja, jer... Imam 70. Da sam ti imam. Evo ti 60. Ne, dobro. Ja dao sam ga dobro. E, imate launcher? Ne. Nijem, nijem. Pa pita sam. Pa pita da li vi imate?
puno kilo, da. Imam jedan. Ja tri. Jedan kill, jedan mi upravo. Evo, tu su marauderi dalje, no i buildovi njihovi. Zarada, tu su dalje marauderi. Znaš ti koliko ljudi prestalo da igra, brate, Fortnite? Atlantis leši. Važi. Ja, ako su ovdje i dalje, ja ću se ubi, majke mi. Da, da, gle, ko ja? A gle, oni su pravi, gled ti kako oni jedite. Ma najjače su. Mene, ne znam, mene danas knockovo marauder, snajpo me jedan, imao sam 100 health, snajpo me 96 i tako, tad sam me pukao, 70, marauder. Brate, ja igram arenu, ja igram arenu, landu ovde, samo pokažem, ovde landu. Brate, mene je marauderi landali na kuću, unesaju me se u placu marauder i ubijene. Ne, ali ki igra turnir, no skupa ga marauder. Da, no skupo me marauder. Ja kažem, najjače su. 100%. Evo, imate li AR municiju? Marauder izbacio highlights. Imam 500. Imam 300. Koliko imaš? 200. Daj mi ti, Jovana, meni treba, pa ćemo brzo. Pazite, možda ima ljudi salti. A nema, nije ni lutan ovdje. Bukvalno. Da nije lutan, po prvi put u životu da salto nije lutan. Ma, meni je to non stop. Kad igraš normalan game, Boraz, to opet nikad nije lutan normalan game. Pa, sine, daj mi plavi car shop, da ne mogu više s ovim djelom igrati. Nijem plavi. A, iskreno. Salt ima najgori loot, od svih gradova salt ima najgori loot. Da, iskreno. To posto. A misli ima najbolji loot u bedlju, misli svaki put nađe flash tako kao. Pa dobro, a zona. Pa dobro, da ima dobro. Misli ima preveliko, a najbolji loot ima nema pleasant. Nije, nema pleasant sigurno. Nema pleasant, sino je sigurno. Da, ali jedan od boljih. Mislim iskreno najbolji loot ima authority. Da, najbolji loot ima authority. Ali ona. Što si mi izbušao? Nice. Bolje ga popiji. Ma šta za 4 HP? Šta ako toliko ostaje na 1 HP? Jebi ga. Zbog ta 4 HP. Ne vez. Nije logika. Pa nije, znamo što je bilo tada, Fadex neki klan. Au, Fadex, ti su najjači 100%. To je onaj pro klan. Koliko imaju, dva igrača? Nije, L200! On je najbolji igrač, ja mislim. Mama, gle, meni sam stane skin, zašto? U meču sam 35 ljudi živa. Zašto mi sam stane skin? 35 ljudi živa u meču sam. To će se otkrenem brzo da opada kad kreće. Nije, 35 manje, mi smo 35. Gle, meni stane. Pa ti znaš da se mi računamo u to, znaš? Ne, gospodine. Znaš da stane, sviš. Ovo je 200 najtelik. Li, pa gledaj, ti sliđa! Tri! Ima rocket launcher. Peka! Bravo. Bravo! Ja sam ga krakom. Koji loot mi imamo na god loot, vidimo li gimme što pa je. Trojci se pedaju iz zone, znaš. Ne, brate. Gdje se smrdeš? Vidi, nisi pukali. Vidi, tri dinka mu dam, jedan se važi, ono. Čekaj, nemoj ga ubijat, stani. Morao sam. Ne, mislim da ću ovaj game igram užasno. Ovaj game igram užasno. Što? Spravim se joystick, sad svaku sekundu moram i igra. Stavio ga na punjač. Nemam punjač. Mislim imam, ali brzo mi da gledam. Mogu vidi što mi staje, što se dešava? Opala, 111 levela. Aaaa, čekam bo. Prosječno je sada lik sa battle passom koji je level je 121-111. Ej, prosječno je level 120. Stavno se fajtaju. Učini mi se lik kad ono riba skače iz vode, what the fuck. Kako je to mene puta utripao ovo?
te. Likuj, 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 likuj! Nemo da... 24, 50 dobio. Ja dobio 50. Ja, oni nemaju HP, bokće se. Tata, tebe će mi se slučiti za 5 minuta, brzo stavljaj! Tata, brzo su danički! Isključit će mi se TV, tata! Priču se nakon uzme. Prološi. Ali imam 90 pinga. Ja sam tako jednog 50. Priče se onda... Ajmo da ih rašam, umrat ću. Pa se, koji bot? Zadu 50. Pazi, nemojte popijete snipe. Ja bi rašao, ali imam 100 pinga. Nemojte da, nemojte pikoš ako imaš 100 pinga, možeš ti zabagoj. Kada se vraćaš. E, ona ide, ona ide. Prednost. Vidim ga, šta je pisao? Au, brat. Šta je pisao? Na grubo, na grubo je, pazi, pazi, pazi! Sad je dobro. Od Wolfa. Pomagaj, Jovane! Pored tebe. Da kuća je neki randomi sa strane. Da. Vidio da, e, oni su tamo i pucene, su oni rekli. Ja sam pobi, pa što je te. Evo kreka na IT-je, kreka na IT-je! Na meni je. Deš te vamo, deš te vamo, deš te vamo. Ostalo, pošao, pošao. Utao se sreštom. O, pazi, pazi, pazi. Ne sam dobio! Bravo. Ovdje. Ovo mini ovdje. M6. Ja sam na haju. Bilo sam jednim, ja sam skočao. Olik mi jedan tako, olik se ovdje. O, e, bro. Bati, lik se ovdje, lik se ovdje. Snipaju, brate, meni snipaju. Koji su ovdje? A, dva, tri lita na meni, ovo. Pušaj dole, pušaj dole. Na volku. Na meni broka, na dvojici. No, one XP, one XP. Dead. Ja sam dead u zoni, ljudi, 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 brzo. Deska pejma. Nisi. Nisi, samo ide zoni. 24, plav. Moram da sprejam, sve što vidim. Iskreno, stepova me ovdje. Iskreno, nije stepova. Ja, gdje sva pea, tvar ti me zona tako. Tamo gore 130 dobi. Evo ga ovdje. Dođi tu, gajbi, to je to! Boksite na gajbi, alo, na gajbi, na gajbi. Evo vam, evo vam, pa šta se boksite? Sakim se, sakim se! Ne, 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 boksite. U stvari idem kod boksite. Ma, moram da znači vam. Dobro, healaj. Od mene je 90. Evo, ne, mi drašiš sam, buraz. Šta sam, brate, ja sam na njemu ubiti vika. Bili. Pušajte, pušajte, ali drugi su solo. Ovdje su ostale propale. Meni je. Ko mene? Uuu, ja sam gledao ko medite. A joj, gledaj. E, pucaj ga! 36 dobio, Crystal dobio 36! Imam sve full maca, ne? Dobro je, koga briga sada. 86. To je sprayer, to je ljudsko da će. Što nemam bolji snajpa? A, gledaj ove budale, šta su zapildali, ja! Ne vidi se vetar, ko su li sam sviđa šta nam? Pazi, Vult! Low, low, zadnji. Jezal! Ej, vako se. A, pigara, pigara, pigara ovdje, alo! Ok, sad ću da sam zavljeno.
sam dead. Nisi, imamo dead. Neko je dole, neko je levo od nas! To je flik. Ajmo u zonu, imate lovu. Znači, 33. Gdje su nas likovi? Još i to. Još jedan big. Daj mi taj big. Vidi da sam endgame ova, zare. Ajde ljudi, moram u zonu, 20 HP imam. Pim big, ova. Na nas smo. Slik na meni! Pedam. Ova je glup. Ja pedo zona, ovo, pedo sam zona. Srčanje. Ja sam dead od zone, ne! Help, ovo. Help, ne. Neće, ja pucaju više. Ja sam živ, ono je dobro. Molim te, Vuk! Ja sam daleko vas, ako si umro. Zona, imao sam 2 HP-a svega, rekao sam mi da se nešto skimam. A šta da ti znam, to nije. Dođe, možeš me digniš, ne obrati u pažnju, možeš me digniš. Stižeš, ne stižeš. Neće. Nemoj. Dobro, nemoj da me diraš. E, gdje dižeš? E, stižeš, ovo? Da. Zona je na nama. Ma nemoj berži to sada! Vrek, draper, lik i jedan na ha... A ja nemam lunch, pa postavite pad ako imate, ovo. Nemam ništa za rotiranje. Eđi, buk! Kupa, jebem te. A brate, možete mi dati rezultaciju? Mene vuk zabuksa. Dajte mi nešto za movement, ono. Grappler di kempa. Da, jebem. Dajte mi nešto za movement, nekad kažem dajte nešto, bo razvi ništa. A ne, ja bi sad vježi ljudi. A nemam ništa. Nije. Pa kao, ko ne ti nema pa je dobro smo triješ ljudi? Aj. A daj. Aj, pozgledim.